Ja mogu da kažem da biznis inkubator ZIP centar radi uspešno već dugi niz godina. Mi smo jedan od retkih inkubatora u Srbiji koji može da se pohvali time da su skoro uvek naši kapaciteti maksimalno puni. Biznis inkubator ima svoju politiku poslovanja i neki set usluga koji pruža svojim stanarima, koji se nije mnogo menjao, taj set usluga od početka osnivanja ZIP centra, se pokazalo da je vrlo efikasan i da su naši stanari zadovoljni s tim uslugama, tako da, kako kažu, neke dobre stvari ne treba menjati, tako da se mi vodimo time. Trenutno imamo dva prazna mesta za dva nova stanara, tako da ovom prilikom pozivam i sve zainteresovane da dođu kod nas da se informišu o uslovima prijema stanara u ZIP centar. Imamo puno kompanija koje su završile svoj inkubacioni ciklus, izašle u neke realne tržišne uslove i eto, oslobodile za sada dva mesta nekim novim mladim preduzetnicima da njima pomognemo u realizaciji nekih svojih ideja, da se samo zaposle i da zaposle eventualno još nekog. Tako da biznis inkubator stvarno uspešno posluje dugi niz godina. Pa mi nemamo striktno pravilo koliko najduži neko može da bude u našem inkubatoru, zato što smatramo da, kao što ste rekli, sve to zavisi od same kompanije. Pa ako posle dve ili tri godine procenimo da kompaniji više nije potrebna naša pomoć, da su stali na svoje noge, oni izlaze u realne tržišne uslove, dok je nekome potrebno mnogo manje vremena. Posle godinu dana već neko može da funkcioniše na otvorenom tržištu, da tako kažem.